čokoladnog jednoroga? To je cool! On je tako lijep! Pogledajte, baš je sladak! O! Čokolada se malo otopila, ali to nije problem! Ja imam plišanog jednoroga, to je sjajno. Obožavam igračke. Oho, ovaj jednorog nije tako sladak kao što izgleda na prvi pogled, ali mi se svejedno sviđa. A ja imam žele jednoroga. Tako se smešno trese. Dobro, sad ću ga probati. Kako je to slatko i ukusno. Sviđa mi se to. Oho, a unutra je ukusan medeni žele. To je predobro. Njom, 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 njom. Ovo je čak bolje nego što sam mislila. To je tako ukusno da neću ostaviti ni jedan komadić. Poješću sve do kraja. Ok, sad ja. Jedva čekam da probam. Ova čokolada je predobra. Wow! A unutra su čokoladne bombone? Ozbiljno? Blago meni. Sipat ću pravo sebi usta. Što? Nema više? Ne, sigurna sam nema još. Sad ću razbiti ovog jednoroga. Da, uspela sam. Eto, sada mogu pojesti još više bombona. Božanstveno. Ja, hoću ja. Jane, izvoli, dok mi je ne vidi, možemo da pojedemo. Da, uživam u svakom zalogaju. Ej, čekajte. Gde je sve nestalo? Ne. Nemojte mi reći da ste sve pojeli. Jesam li ja dozvolila? Jesam li ja dozvolila? Hej, vrati! Jao, podcepala si moju igračku. Čekajte, šta je ovo? Izgleda da ima nešto unutra. Oho, to je zanimljivo. Shvatio sam. Ovo treba rastvoriti u vodi. Da. A sad ću izgnječiti. Gledajte, dobio sam sjajnog ligavca sa šljokicama. Kako lepo izgleda. Sviđa mi se takva igračka. Ovo je čak i bolje od jednoroga. Cool. Baš mi se sviđa. Smislio sam nešto. Djevojke, držite. Rastežite u različitim pravcima. Da, to je baš zabavno. Opa, ovog puta imate burgere. A Mija ima pravi burger, to je super. A kod Dustine, čokoladni, wow! Izgleda jako slatko. Blago njemu. A Jane je dobila žele burger. To nije loše. Ona će početi, jel da? Da, jedva čekam da probam. Nikad nisam jela žele burgere. To je tako mekano i slatko. Jao, lepinje je pala. Hej, šta radiš? Ma daj, šta ti je? To je bila slučajnost. Dakle, vraćam lepinju na mjesto i nastavljam da jedem. Da, to je baš ukusno. Eto, sve sam pojela. Konačno, sad ja. Moj burger izgleda jako dobro. Hoću da ga što pre probam. To je baš ukusno, ali nešto nedostaje. Tačno, sirnog sosa. Obožavam ga. Aha, a sad ću probati. Da, tako je mnogo bolje. Super. Blago njoj, hoću i ja. To je divno. Baš mi se sviđa. To je to. Dustine, sad si ti na redu? Da, upravo si. Odmah ću da probam svoj burger. Ja obožavam čokoladu. Da. Čekajte. Došla mi ideja. A šta ako i ja dodam sos? Mislim da bi čokoladni sirup ovdje savršeno odgovarao. Sipat ću što više. Da. Super. A sad ću da probam. Super. Ali znate, malo mi je čokolade. Umočit ću svoj burger u činiju sa nutelom. Tako će biti još ukusnije, siguran sam. Da, znao sam. Sad je to savršeno.
Spreman sam da pojedem sve do kraja. Ostalo još malo, to je to. Konačno sam se najeo, to je bilo prelepo. Ogo, ovog puta to su pileća krilca KFC, a Mija ima žele krilca. Ne bih rekla da je njena piletina od želea. A sada da vidimo šta je kod Dustina. O, to je prava piletina. Blago njemu. A Jane je ovaj put dobila čokoladnu piletinu. Ovo mora biti tako ukusno. Da, sad ću da probam. O, da. To je divno. Unutra je tečna karamela. Nevjerovatno. Jako mi se sviđa moje jelo. Znate, a moja piletina je čak i ukusnija od prave. Da. Divno. Ovo je tačno ono što mi treba. Super. Šta? Nema više? Kako to? Pa dobro. O, Dustine, a mogu ja da probam? Ne, nemoj ni misliti. To je moja piletina. O, kako je lijepa. Joj, kakva sočna i ukusna piletina. Ja obožavam meso. Predobro. Joj, hoću ja da probam, bar malo. Dakle, vreme da dodam sosove. O, da, tako će biti još ukusnije. Jedva čekam da probam. Lepota. Divno. To je najbolji ručak na svijetu. Jao, kako ipak da probam njegovu piletinu? On je već skoro sve pojeo. Ostala su samo 2 pačeta. O, a šta ako napravim drugo dno? Tako će pomisliti da je piletina nestala. Zar sam već sve pojeo? Pa dobro, ne treba mi to. A nemoj da bacaš, daj to meni. Da, moj plan je uspjela. Super. Sada mogu probati njegovu piletinu. Bio je u pravu. Ovo je pravi užitak. Stani! Zašto Jane jede moju piletinu? Kako se to desilo? Jane, prevarila si me, baš si bezobrazna. Prestanite da se svađate. Sad je moj red. Žele piletina, jeste li ikada vidjeli nešto ovako? Nisam očekivala da je to tako ukusno. Sjajno. Ups, gledajte. Moja piletina skače kao loptica. Ali dalje je tako ukusna da ne mogu prestati da jedem. Super. Baš sam se najela. I ja isto. A ja ne. To je kola. Obožavam Coca-Colu. To mi je omiljeno piće. Pa to je žele kola. Super. Ja imam pravu. Popit ću sve do kraja. A ja sam imala najviše sreće. To je kola od čokolade. Probat ću poklopac. Ova čokolada je baš dobra. A šta je unutra? Sad ću slomiti ovu flašu. Wow, pa unutra je gomila bombona. Neverovatno. Super. To ću ja pojesti. Kako da ne? Ti nećeš dobiti ništa. Ovo je sve samo za mene. Neću vam dati ni jedan komadić, nema šanse. Znate šta? Došla mi ideja. Sad ću sastaviti lep uzorak od bombona. Da. Gotovo. Zatim ću uzeti slamčicu i uvući sve bombone kroz nju. O, da. Gledajte, to je bilo baš brzo i ukusno. Svaka mi čast. Hajde, ko je sad na redu? Sada ja? Moja žele flaša se tako zabavno trese. Super. Stani, hoću da probam. Da. Ovo je stvarno žele kola. Mnogo mi se sviđa. Dakle, otkinut ću komad. I pojesti ga. Prelepo.
Blago meni. A sad ću skinuti etiketu. I odlomit ću još jedan komad. Želim da pojedem celu flašu. To neće biti teško. Ostalo još malo. Njam, njam, njam. Šta se dešava? Dustin, kako si smeo? To je moje. Daj mi. O ne. Zbog tebe sam izgubila komad želeja. Izvini, nisam hteo. Ne, samo ne moje kola. Dobro. Dakle, sad ću je svu popiti. Otvaram. Samo ne to. Sva sam mokar. I odmah ste dobili kolu. Super, pitam se ko je kakvu kolu dobio? Od mene je sigurno čokoladna. Super. Ashley, počni prva. Ja, pa dobro. Sad ću da probam. Ovo liči na običnu kolu. Šta? A zašto se ne pije? Shvatila sam. To je žele sa ukusom kole. Divno, drugari. To je zaista prelepo. Oduševljena sam. Eto, saznali smo da je Ashley dobila žele. Jao, samo što se Ashley zalepila za flašu. Ojoj, Ashley, skloni ruku, ne vidim ništa. Šta se to čulo? Moje obrve. Ashley, vrati obrve na mesto. Odmah. Ups, izvini, Danny. Popravit ću sve. Ne ljuti se, bolje popij kolu. Da, samo to me može smiriti. Sad ću da probam. Jao, ne mogu da otvorim. To se retko dešava. Dakle, morat ću da iskoristim svoju tajnu moć. Oho, nisam znala da je Danny samuraj. I šta ćeš raditi sa flašom? Wow, to je zaista cool. Da, sada mogu probati. Baš je ukusno. Wow, Danny, nikad to nisam videla. Wow, a Danny je popio svu flašu za nekoliko sekundi. Miley, ostala si samo ti i tvoja čokoladna flaša? Aha, a već sam probala čokoladu, baš je ukusna. Što me gledate? Nema šanse, neću vam dati. Ako ti pokažem trik, onda ćeš mi sigurno dati flašu. Ili ću je sam oduzeti. Ali to nije fair, smislila sam. Sad ću istopiti svoju flašu u šerpi. Onda ću moći da vam dam nešto. Sipat ću u čaše, to je to. Izvolite. Wow, super. Hajde da probamo. Hajde. Wow, kako ukusno. Imam fontanu sa ukusom žvake, cool. Hoćeš što pre da je probam? Prelepo. A šta je kod Danija? Šta? Fontana sa vodom? Veoma čudno. Obična voda. Ashley, a šta je kod tebe? Šta? Wow, kod mene je čokolada. Drugari, to je nevjerovatno ukusno. Poješću sve. Hoćete da vidite kako? Gledajte. Umačem ruke u čokoladu i uzimam što više u šake. Miley, si vidjela to? Pogledaj, Ashley, na ruke. Oho, tako je dugo držala ruke u čokoladi da su postale čokoladne. Prvi put vidim tako nešto. Stvarno ćeš jesti to? Ali Ashley, to su tvoje ruke. Da, i baš su ukusne. Kakav užas! Strašno. Stvarno ste poverovali da su to prave ruke? To je bila šala. Loša šala, Ashley. Doživjela sam stres. Moram pojesti nešto slatko. Dakle, probat ću svoju fontanu. Šta je to? Liči na žele crva. Super! Došla mi je ideja. Hajde da organizujemo pecanje. Stavit ću žele crva na štap za pecanje. A sad ću ubaciti štap u fontanu. Miley, da li razumeš da nećeš ništa uhvatiti? To je nerealno. Zašto? Vidi, uhvatila sam žele ribu. U moje fontani žive morske životinje. Hej, Danny, ti nisi verovao u mene. Neću ti dati. Važi. A šta ja da radim sa svom fontanom?
Točno. Imam Skittles bombone. Sipat ću ih u fontanu. U vodi će se otopiti i voda će postati slatka i šarena. O, da. Šta se dešava? Zašto pijete moju fontanu? Dobro, imam ideju. Sad ću vas naučiti pameti. Marš odavde! Danny, prestani! Uništit ćeš mi make-up. Sad je sve u redu. Mogu da uživam u svojoj fontani. Oho, to su klasične nudle. Nisu skuvane? Užas. Kako ćeš jesti to? A šta je kod Denija? O, čokoladna pasta? To je sigurno ukusno. A šta je onda dobila Ashley? Wow, žele nudle. Blago njoj. Ko će da počne? Neka Miley bude prva. Stvarno? Pa dobro. Ajde, morat ću da pojedem ove suve nudle. U stvari ne, neću ništa da jedem. To je užasno. Okej, ako ti nećeš, ja ću. Tako sam gladan da ću rado pojesti svoje čokoladne nudle. Uradit ću to uz pomoć bušilice. O, da. To je genijalna ideja. Wow. To je jako ukusno. Svaka mi čast. Ne mogu prestati da jedem to. Ashley, nemoj me čekati. Možeš početi. Jo, Danny, kako ne znaš da koristiš ta piće? Dobro, gledaj kako se to radi. Probat ću. Wow, to je ukusno. Danny, baš nam se posrećilo. A Miley nije, ona je ljuta. Šta si smislila? Sad ću pozajmiti malo žele nudle od Ashley. Ja sam njena drugarica, mora mi dati. Nadam se da neće biti protiv. Da, uspela sam. A sada mogu probati slatke nudle. Kako super! Probat ću. Hej, ko ti je dozvolio da diraš moju hranu? Pripremila sam kaznu za tebe. Eto ti. Šta je to? Kakav užas, Ashley! Moja frizura, šminka i odeća su pokvareni. Sva sam mokra. O ne, još se i daljinski slomio. To ti neću zaboraviti. A šta je sa nudlama? Wow, premile su se. Super, takve nudle ću rado pojesti. To je jako ukusno. Dobro je što su svi zadovoljni.